E, čujem te super, čujem te super. Ajde, recite mene, jeste se smestile sve hotel fancy, sve kako je trebalo, a? Da, super, sapunčić, sve to. Ajde, ostane da vidim. Da, dobar, ugrepač, dobar. Ko te se čuje tu iza? Čeka Đorđe? Šta čeka Đorđe? Šta? Ma što ti to meni radiš, Magda, jesi ti normalna? Pa, jo, brate, samo ne sa njim. Znači, izdražao bi da je torbica, izdražao bi. Samo ne sa njim. Pa, Magda, ko... Odakle vi sad? Javit ćete se sutra. A ja, ona vas. A, da. Nisam skončio. Čekaj, Đorđe. Bolje da je torbica nego da je Đorđe. Sad je to iz konteksta, pa zvuči... Bolje da je torbica! Niste se shvatili, ne? Bolje da je torbica! Ona, znači, kada dolazi, ona... Bolje da je torbica! E, to će ti svaka mačka reći, to kažu.